Stefanović, veliki uspeh ove godine za tebe na republičkom takmičenju. Naravno, veoma je bitno to što nastavnici rade sa mnom i to što žele da ja nešto postignem. I to mi stvarno znači. Takođe, treba se vežbati malo i kući. Svaki dan, svaki drugi dan pomalo. I to se Ti si osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz fizike, je li tako? Ti si šesti razred. Ove godine si prvi put imao fiziku. Kako, odakle ta ljubav prema fizici? Ja volim matematiku od drugog razreda i išla na takmičenja. I fizika se odmah povezuje sa matematikom, slične su nauke. Da li se baviš nekim sportom? Da, treniram košarku već 2,5 godine. Koji je tvoj uspeh ove godine? Pa, plasirala sam se na državnoj i na okružnoj sam imala prvo mesto. Iz kog predmeta? Iz tehničkog. Iz tehničkog. Odakle ljubav prema tehničkom obrazovanju? Pa, od uvek sam volala da pravim stvari. Je li tako? A, jel ti pomaže tu više profesor, odnosno nastavnik, ili ti imaš sama neke afinitete? Nastavnik. A, vidim, dosta tvojih drugara je takođe ostvarilo uspeh iz tehničkog obrazovanja. Da. Da li si prvi put učestvovala na nekom tako velikom takmičenju? Da, i kakvi su tvoji utisci sa državnog takmičenja? Gde je bilo održano? I kakvi su tvoji utisci tamo? Luka Mitić, ti si dobio pohvalni su za učešće na republičkom takmičenju. Pa, u vašoj školi fizika dobro ide svim učenicima izgleda, ali posebno vama koji je od plasiranja na republičko takmičenje izuzetan poduhvat, je li tako? Šta treba da se uradi da se plasira neko na republičko takmičenje? Da li to podrazumeva non stop učenje ili nije baš tako? Vežbanje, zadataka, upornost, želja da se takmičimo iz tog elementa, da želimo da odemo na rad. Da li je dovoljno samo da se radi u školi ili mora nešto i kuće da se radi? Ali to ne pretpostavljam da imaš i slobodnog vremena i za druge stvari, je li tako? Da.